7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi video, malo drugačiji svi koji smo navikli na kanalu. Danas testiramo hemiju, auto detail, hemiju znači za detailing, za pranje i to uglavnom. Danas ćemo da započnemo sa sva dva proizvoda koji su namijenjeni za brigu o felnama i gumama. Tako da, Grass Detail Iron, on je za čišćenje felni. Tako da ćemo prvo to da naprskamo, treba da ostaje neko vreme da odradi svoje, da nagrize felnu, da skine svu prljavštinu, a zatim ovaj Tire Shine proizvod za negu i održavanje i očuvanje vaših guma, da budu sjajne i čiste. Tako da ne pričam mnogo, ne znam šta nas očekuje, idemo da vidimo kako će se ovo pokazati. Znači prvo ovo prskamo po felni. Evo ovako, koliko smo pročitali uputstva, ovo je potrebno prskati i ostavite neko vreme, par minuta da odradi svoje na felni. Tako da ćemo sad da naprskamo. Mislim da je to. Sad je ono trebalo da krene da radi svoje hemijske reakcije koje već možemo da osjetimo. Kamera se može slažiti sa mnom. Već se osjeti. Nije baš prijatan miris, to ću reći odmah, ali ako odradi dobar posao, ne zameramo. Sad ćemo na brzinu naprskamo sve felne i da ih ostavimo 5 do 10 minuta. Ajde pa miriš felnu tamo onu. To je to, ostavljamo par minuta da odradi svoje. Vidjet ćete kako to izgleda. Evo ovako, sad ne znam koliko se čujem, zato što i drugih ljudi peru ovdje, uglavnom ovako je to izgleda kad hemija krene da deluje, kad skida ovu prljavštinu, pretvara svoju ljubičastu boju. Sad nigdje ne piše, ali ja smatram da je možda bolje da prođemo četkom išetkama, će biti bolji efekt, tako da ćemo sad to da uradimo na brzinu, da pređemo i onda ćemo da isperemo pod pritiskom i vidjet ćemo rezultate. Tu je vlasnik vozila koji će da proceni da li je ovo dobra stvar ili ne, pošto on najbolje poznaje svoje felne. Evo ovako, čekaj zbog svetla stanje. Evo ovako, kakvi su vama rezultati? Da mi da ovdje jajca čisto, a? Puno je bolje nego što je bilo. A? Meni je šta je tebi? Ekstra vidio. Vlasnik je prezadovoljan, to je ono što je bitno. Objektivni faktor ovdje koji nije uključen u ovo. Kako se ovo čini? Odlično. Mislim da je dobar posao radilo, pogotovo zato što vidjeli ste. Za par minuta naprskate, ostavite i to je to. Ispere se pod pritiskom i to je to. Kao da su belje, jel da? Da, očistije su. Svu onu mikroprašinu skinulo. Ništa, idemo sad operemo auto pa da ih uglancamo felne sa drugim sredstvom. Nije taj, daj mi taj. Ajde tako ću. Evo ovako. Sljedeće šta testiramo jeste ovaj Tire Shine sprej za gume. Da vrati sjaj i da očuva gumu. Uglavnom, čemu služi? Da vrati sjaj i da zaštiti gume. Tako da, nisam baš potpuno siguran kako se nanosi. Ono što se skontao po uputstvu jeste treba se nanese na nešto i onda da se utrlja na gumu. Nekako čudno mi radi ova pompica, ali valjda tako treba, ako znam. Uglavnom, instant odmah vraća boju, što piše da prave rezultate daje tek kad se sačeka 5 do 10 minuta, tako da vidjet ćemo posle. Da nanesemo svuda. Malo mi čudno radi ova pumpica, jedno mi se to ne sviđa, ali jako gustu tečnost izbacuje, tako da mislim da je možda je to problem zašto tako bacaš, nije kao sprej klasičan. Baš je nešto gusto i onako masno, tako da možda je zbog toga, nemam pojma.
sad ovako, to je to. Uglavnom primeti se razlika odnosno kad nismo, vidjet ćemo još kad se osuši sve dobro, šta će nam da bude. Idemo da rapiskamo ostale gume pa da vidimo rezultate. Evo ovako sad možete vidjeti onu razliku felna i guma nakon ovog tretmana kratkog, koliko je sve to bolje izgleda, znači felna je mnogo čistija, kada je povučemo nema više ništa da ostaje na njoj. Svu jednu prljavštinu od kožica i svega opralo. Guma je namazana s ovim, onako, prijatno se dodir, kao da je vratilo ono stari sjaj i nekako mnogo bolje deluje sve, kao komplet, točno kad pogledamo u odnosu na ono kakav je bio. Tako da, mali savjet za ovaj sprej za gume, najbolje aplikacija, znači ne sa krpom, pošto krpa brzo upije u sebe, najbolje je iz pumpice i spreja direkt na sunđer i sunđerom naneti na gumu. Nažalost sad sunđer nemamo ovdje, imali smo samo krpu i nije baš najbolje rješenje, kao što rekao, zato što krpa veoma brzo upije u sebe i nema šta da se razmaže više po pumpi, tako da kupite i jedan mali sunđeričić. Evo ovako, došli smo do kraja, odradili smo ceo proces. Sad ćemo da sagledamo neke utiske i ja i ostali koji su učinili tu. Uglavnom, za početak Iron Spray za čišćenje felni od raznih ljavštine i od toga. Uglavnom, odradio odličan posao. Da li slažeš kako oprana felna? Pa, ja mislim kad bi se nanelo još jedan put da bi bilo perfektno. Ali opet ovo je sasvim dovoljno i donelo je vratilo je stari sjaj. Da, imali kao onaj crni sloj na sebi. Crne mrlje od kočenja i opilja. To je skoro skinulo, tako da prolazna ocjena za ovaj sprej. Ocjena za miris, 2 od 10. Da, baš užas. Neprijatan miris kad se nanese, ali ako je to cena koja mora da se podnese da bi se felna lako oprala, mislim da je u redu. Ali eto, važno je napomenuti da se ne iznenati. Ja sam iznenadio prvi put kad sam ovo pomenuo. Uglavnom, to je bilo za ovo. Tire Shine Spray. Vratilo je stari sjaj gumama. Ocjena za miris 10 od 10. 11 od 10. Ovo je baš lepo. Koliko ovaj neprijatno miriši, toliko ovaj lepo miriši. Vratilo je stari sjaj, sad ovdje kaže da bi trebalo da nanese određeni zaštitni sloj. Tako da bi trebala guma duže da ostane ovakva i kad je sljedeći put budeš pravo da samo sapere prljavštinu, a da ona ostane sjajna ispod. Sad, to će vrijeme pokazati, tako da za prvi utisak mislim da je odlična ocjena, vidjet ćemo koliko će trajati. Jedino to zapravo zanima koliko će guma ostati ovako sjajna kao sada. Tako da, to je bilo to od ovog dela Grad Srbija. Tako da, ukoliko želite još nekih njihovih proizvoda testiramo, pišite dole u komentarima koliko za ovaj put vas da ste uživali, koliko jeste. Kako ide? Prijavite se na kanal, koliko još uvijek niste, pošto više od pola vas to nije uradilo. Lajkujte obavezno klip i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Ćao! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.